Pozdrav svima, u ovom videu ćemo vam pokazati kako da pronađete koren iz nekog broja koji nije prirodan. Dakle, imamo recimo koren iz 12. Dakle, znamo da 12 nema koren koji je prirodan broj, ali ajmo da vidimo kako približno možemo da nađemo njegovu vrednost. Dakle, koren iz 12 će se nalaziti između korena iz 9 i korena iz 16. Dakle, nalazi se između koren iz 9, za koji znamo da je koren broj 3, pa onda imamo koren iz 12 i imamo koren iz 16. Pošto je 9 bliže 12, ja ću da koristim 9 i 12 ću zapisati kao 9 plus 3. Naravno, možete koristiti i 16 i ovo zapisati kao 16 minus 4. I sad šta radimo dalje? Koren iz 9 je 3 i sad prepišemo ovaj znak plus. Prepisat ćemo ovu trojku i podelit ćemo je sa, dakle, 2 puta koren iz ovoga. Dakle, 3 puta 2. Dakle, ovo uvećate 2 puta. I to će biti, dakle, 3 plus, ovdje imamo 3 kroz 3 puta 2 je 6. Ovo kad podelimo sa 3, to će u stvari biti 3 plus 1 polovina, a mi znamo da je 1 polovina u stvari 0,5, pa će biti 3 plus 0,5, a to je 3,5. Dakle, ovo je približna vrednost korena iz 12. Ajmo recimo da tražimo koren iz 27. Dakle, to će približno biti jednako. Dakle, nalazi se između korena iz 25 i koren iz 36. Pošto mi je 25 bliže, onda ćemo to i koristiti. Dakle, zapisat ćemo kao 25 plus 2. I to će približno biti jednako, 5 pa stavimo plus. Dakle, prepisujemo ovu dvojku i delimo je sa, dakle, 2 puta uvećamo ovaj broj, 5 puta 2. I ovo će biti jednako, 5 plus 2 kroz 10. Kada ovo podelim sa 2, to je u stvari 5 plus 1 petina. Jedna petina to bi trebalo da je 0,2, pa je ovo približno 5,2. Dakle, koren iz 27 bi približno bilo 5,2, dakle na jednu decimalu. Ajmo da uzmemo još neki primer. Ajmo da vidimo koren iz 35. Dakle, sad nam je bliže, dakle, nalazi se između koren iz 36 i koren iz 25. E sad, sa obzirom da mi je 36 bliži 35, ja ću da koristim 36, samo što sad umjesto plusa, dakle, zapisujemo ovo 36 minus 1. Dakle, može i sa većim brojem. I to će dalje biti jednako. Dakle, koren iz 36 je 6 i prepisujemo ovaj znak, dakle, bit će minus 1 kroz, dakle, 6 uvećamo 2 puta. I to će biti jednako 6 minus 1 kroz 12. Sad 1 podeljeno sa 12, to negdje sa strane kad podelite, to je 0,08, pa će biti 6 minus 0,08. I to je dalje jednako. Ovo bi trebalo da je 5,91. Dakle, dobili smo da je koren iz 35 približno 5,91, ili ako bi to stavili na jednu decimalu, to je približno 5,9. Možemo još jedan primjer, recimo koren iz, sve jedno, ajde neka bude 52. Dakle, on se nalazi između koren iz 49 je manji,
a veći bi bilo koren 64, 49 je bliže, pa ćemo ovo zapisati kao 49 plus 3. I ovo će dalje biti jednako, koren 49 je 7, prepisujemo ovaj znak plus, prepisujemo ovu trojku i delimo je, dakle uvećemo 2 puta ovaj broj, to je 7 puta 2 i to će biti jednako 7 plus 3 kroz 14. 3 kroz 14 negdje sa strane podelite i to je u stvari 7 plus 0,21, pa je sve to približno jednako 7,21. Ukoliko uzmete digitron i proverite dakle sve ovo što smo sada računali, vidjet ćete da smo dobili potpuno iste rezultate. To je sve za ovaj video. Pozdrav!